Ali htjela sam samo sa vama ovako potpuno, da tako kažem, van svih ovih političkih i svih ostalih, ne znam kako bih to formulisala, ne pripadam ni jednom političkom, niti bilo kom drugom, da tako kažem, ni jednoj struji. Ono što sam prosto kao čovjek imala potrebu, a vi ćete proceniti da li to nešto može da vredi u ovoj celoj priči, jeste što sam imala potrebu da kao jedan potpuni anonimus, moje ime ne bi značilo ništa, prosto na neki način kažem, ukažem ili razmenim prosto to što mislim o ovome što nam se događa, jer mi je jako čudno da se svi ovi takozvani veliki borci za slobodu, ne znam, antiglobalistički pokreti, ovo ono i tako dalje, platforma koju ima Srbija, koju, mislim, pošto pratim sve ono što se dešava u svetu, vrlo mi je intrigantna ova ćutanja svih tih naših, da tako kažem, medija, ne govorim o ovim zvaničnim medijima. Jako mi je čudno što svi oni sada u ovom trenutku, jako sam ja u prethodna 2-3 dana pokušala da pošaljem obaveštenje i tako dalje, nadajući se da će neko odreagovati. To je potpuno tako velika, odnosno to je muk, i da se ne pominje 24. juli, znači kao dan svetskog hoda za slobodu izbora i svetski hod udruženog čovečanstva u jednom jedinom hodu koji zapravo jeste hod za slobodu, za slobodu izbora, bez ikakvih podela, osuda i svega ostalog. I sada se pitam šta se to zapravo dešava. Ja imam nameru da snimim, eto, te neke delove, da vam pošaljem ovu platformu koju pratim, to je svetska platforma. Inače imam veze sa ljudima ciljem sveta, diljem sveta, i prosto sam sada, da tako kažem, zatečena ovim mukom i ovim, da tako kažem, izostankom Srbije, koja je oduvek smatrana slobodarskom zemljom, zemljom ljudi koji umeju da cene i poštuju slobodu i da se za nju bore, ne samo za svoju, nego i šire. I sad me zanima, zapravo potpuno sam zaprepašćena time da o ovome, ali nigde, niko, sem ovih praznih laprdanja, stalnih ponavljanja, dezavuisanih priča, političkih, ne znam šta je Vučić, šta je ovaj, šta je onaj, mi se tu stalno iznova nešto iznenađujemo, zaprepašćujemo, znači potpuno smo zbunjeni, vidi, mislim, ne razumem šta se zapravo dešava sa ovom zemljom. Sad ja moram nekako da osjetim, samo jedno pitanje, samo jedno pitanje. Dajte bi za slušalce i gledalce samo da objasnimo šta se konkretno dešava za one koji ne znaju. Šta se zapravo dešava i na što vi skrećete pažnju? Zapravo, Worldwide Really for Freedom i tako dalje, Really for Freedom je zapravo platforma, svetska platforma, ja ću vam poslati to, na kojoj se zapravo ceo svet poziva na ujedinjeni hod za slobodu, znači slobodu izbora, i za ljudsku slobodu 24. jula 2021. godine. To je od pojave, znači Francuska drma mu najveće, nećemo govoriti o tome šta se dešava u Parizu, šta se dešava ciljem Francuske, šta se dešava ciljem Nemačke i tako dalje, o čemu u našim medijima, čak i ovim mainstream medijima, nema skoro nikakvih informacija. To je zapravo suštanstveni deo ove priče, jer me čudi da kod nas jednostavno, apsolutno, ni jedne jedine reči od ovih slobodarskih, da tako kažem, struja, nema nikakve informacije.
Ja sam sticam okolnosti uletela na neku platformu i neću imenovati, ona je meni potpuno nebitna, ali mi je dala jedan novi uvid u ono što se zapravo na jedan određen način, eto da tako kažem, u ovom antiglobalističkom svetu slobodara dešava. I bila sam jako iznenađena. Naime, kada se upravo pomenula ta cijela priča oko toga da treba jednostavno učestvovati u tom zajedničkom svetskom hodu, onda se jednostavno tu pojavljuje jedna, da tako kažem, specijalna filozofija koja meni u prvom trenutku zazvonila onako jako čudno. Mislim, bilo je tu nekih argumenata da dok je, recimo, da dok je ceo svet spavao, Srbija je procesovala, da Srbija nije samo umorna od ove godine dve, nego već 30 godina traje taj umor od ugnjetavanja. Da su ljudi umorni od toga, da to ne znači da ljudi spavaju, da se Srbija već dokazala na tom worldwide demo kao jedno od jačih. I na šta treba da se bude ponosan. Znači, i da se čeka vreme da Srbija sebi prosto dozvoli da ustane i ustaće jača nego ikada i jača od svih kada za to dođe vreme, odnosno jedna vrlo česta rečenica koju ja čujem, a to je kada Bog to dozvoli. Nije to bilo jednostavno i da treba voditi računa o energiji naroda, koji jednostavno treba čuvati energiju naroda za te trenutke, zato što ljudi sada svakim izlaskom očekuju da se nešto promeni i tako dalje. Čeka se neki, da tako kažem, prelomni trenutak. I sve to u jednom jedinom momentu kada Bog to dozvoli. Moje, da tako kažem, potpuno može biti glupo pitanje, moje razmišljanje o Bogu. Ja znam da Srbija nije spavala i da to jeste za ponos. Ali da li je sada stvarno vreme da se stane? Da li treba biti ugnjetavanje i dalje? I da li to ne liči na neki ovako vrlo perfidno složen izgovor? Jer ako spoznajem Boga, ako već stalno spominjemo Boga, ja se pitam, a kada nam je on to zabranio da budemo slobodni i sada treba da nam dozvoli ono što nam je rođenjem našim dao? Znači, pitam se odakle i na osnovu čega se postavlja pitanje čuvanja energije naroda. Da se eto tim jednim izlaskom, da ga tako nazovem, jednom, neću to nazvati šetnjom, valjda se to nekako tamo meri politički kako god, pa je to problematičan izraz, da se taj narod ne bi do kraja izmorio emotivno ili šta li? I sada se odmara, pošto mu sve ove lepote u najavi, kako ja to u šali kažem, vise za vratom. Znači, dok se ne zavuku izglasane promene zakona i dok mere ne stupe na snagu. Znači, vakcinacija dece, znači sve ono što ide, znači promena ustava i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. I kada nekako po nekom starom utvrđenom pravilu koji, evo, koji gledamo taj cirkulus virtuosus godinama, znači i kada mi nešto budemo vrlo iznenađeni, uvređeni još jednim spiskom izdaja i o tome laprdamo mesecima, pa onda budemo jao izgroženi, da, kolektivno, ali ne razumem zašto se sada pominje, da tako kažem, taj umor i taj prelomni trenutak? Pa prelomni trenutak je vrlo prelomno u toku sada. Jer ništa se ne pominje i sve vreme se ćuti. I o promeni ustava, i o školstvu,
i vakcinaciji dece, a ovo je kraj jula, ljudi. Septembar je za nepunih mesec dana. I sada, kako to da ovo, znači, bila samo u spisku Srbije i kao da to nije zajednički problem celog sveta. Ceo svet ustaje upravo zbog ovoga. I sada je Srbija na jedan volšeban način, na jedan jako čudan način izuzima i van je ovog koraka sa svetom, zato što je umorna, prikuplja snagu. I nešto se stalno radi. I Bog je tu, ali kad se ne vidi, a ništa se ne vidi, kad se čuje, i to je jedan jako, jako čudan miks, da tako kažem, nekih vrlo čudnih, neću ih nazvati teorijama, ne znam čak ni kako da ih nazovem. Zašto se uopšte u svim, mislim, u svim ovim, da tako kažem, medijima prosto ćuti? I pitam se odakle, na osnovu čega se postavlja pitanje čuvanja energije naroda. Srbija kao, mislim, mi smo sad nešto kao umorni. Znači, da ja, kako razumem, mi ne treba da se okupimo 24. jula na dan kada ujedinjeni u zajedništvu, bez podela, treba da budemo deo svetskog hoda za slobodu. Meni je to vrlo zanimljivo gledište. Ceo svet hoda zajedno, pod istim pritiskom. A spominje se umor nas, Srba. Da li to znači da ostatak sveta nije umoran, da nije iscrpljen, da nije bez očekivanja? Pa šta je onda osnovna poruka ovog poziva? I kažem, nabraja se, kada smo mi to sve ustajali, pa se valjda, kako ja sad zaključujem, smorili, umorili, da nismo zatresli kavez prošle godine, jače bi stegli i lakše bi sproveli sve što im je naređeno da sprovedu. Ceo svet ustaje i hoda, a moja Srbija, moja slobodarska Srbija je umorna i bole je noge. Da sačekamo mi, znači, i da odmuduljemo do septembra, a tada ćemo da vidimo šta ćemo, kao i do sada. Neko ili nešto će već da se postara za nas Srbe kvantnog uma i slobodarski narod. Zar Srbija nije deo ovog našeg celog sveta? Sveta ljudi koji imaju pravo na svoju slobodu izbora. I ja se sad samo kao jedan običan čovek posle svega ovoga pitam, kad prestanu da je bole ove umorne noge i kad se svi ovi koji su otišli na letovanja i ostalo vrate, a kuda će to Srbija da odšeta posle ovog odmora? Ko ovo treba da rešava i koga mi čekamo? Meni je to glavno pitanje. Meni ponašanje ljudi apsolutno nije jasno. Izvinjavam se na ovoj, aj tako da kažem, emotivnosti, ali ja govorim samo o osnovnom pravu čoveka na život, na nebo, ja hoću na vodu, da, na zemlju, pravo na slobodu izbora. Znači mi apsolutno treba da shvatimo da razjedinjeni i razbijeni ovako nećemo uspjeti ako se ne sakupimo. I ako ne ostvarimo onu najgoru noćnu moru naših neprijatelja koji su nam dali recept za naš oblik borbe i pobedu, a to je ono čuveno, ne daj Bože da se Srbi slože, oni su nas uputili šta treba da radimo. Ovdje više nije stvar u tome da se mi delimo i međusobno optužujemo na
vakcinisane, nevakcinisane. Neka svako ima pravo da izabere i neka zato ne bude osuđen. Ja govorim o chemtrailsima, govorim o GMO hrani, govorim o osnovnom pravu za opstanak i život ovog čoveka, ljudskog bića, koga je Gospod Bog, koga svi pominjemo na, znači, prvo što mu je dao kada ga je majka rađala, dao mu je slobodu. Znači slobodu. Ne govorim o anarhiji, govorim o osnovnom pravu čoveka na opstanak, na disanje, na to da ova koprena između planete i sunca prestane da guši i da ubija sve narode na ovoj planeti. I ako govorimo o globalistima, o njihovim planovima, sve je odavno više nego jasno. Znači, mi jednostavno, neću pričati o Rio Tintu i o tome šta Srbija u ovom trenutku predstavlja, znači jednu ogromnu bušotinu i prćiju na kojoj se prodaju vode, rudna bogatstva za baterije koje će biti prevaziđene za više, za manje od godinu dana. Ja nisam političar. Mene vlast ne zanima. Ja nisam neko, čak nisam ni u godinama, koga uopšte zanima bilo koji oblik vlasti, partije, benefit od toga, jer ja svoj život živim potpuno drugačije. Zato i insistiram na tome da sam jedan običan, mali, bezimeni, anonimni čovek, ljudsko biće, bez ikakvih pretenzija na bilo koju vlast, moć ili bilo šta drugo. Moj osnovni vapaj, moj osnovni krik kao ljudskog bića jeste to što vidim druga ljudska bića i možda vidim jasnije, a možda i pogrešnije, ne zna se. Ali vidim da ljudska bića nestaju. Sami ste rekli, data nam je sloboda izbora i tako treba da bude i to treba da ostane. Tako je, apsolutno. Međutim, apsolutno. Ja moram da se ne slušim sa vama i mi na kanalu generalno ne želim više da pričamo toliko o vakcinaciji, jer je to potpuno nebitna priča za Srbiju, za opstanak Srbije u ovom trenutku. U ovom trenutku Srbija ima mnogo veće i ozbiljnije probleme, jer vakcinu primite ili ne primite, tu nema mnogo mudrovanja, pazite. I... O, kao što su i posledice takve kakve jesu i to već vrati po Beogradu znaju. Svako ima pravo na izbor i ja ne smatram... Tako je, i ja to isto kažem. Ko, ja govorim o svemu. Ko ne želi da primi, ne treba da primi, sve u redu, prosto ne želim da komentarišem. Evo, švijete, 24. ustaju upravo zbog jedne stvari. Ne samo zbog slobode izbora za vakcinu, to apsolutno nije tačno. Znači, sve tu ustaje za ujedinjenje čoveka u borbi za opstanak. Za vazduh, zemlju, vodu, pravo na rad, pravo na život. Tako je, protiv zatvaranja, protiv, jer ovo je suprotno opstanku čoveka. Ovo je totalno porobljavanje. Znači, šta je problem? Problem cele priče je u sledećem, a to je da je Srbija porobljena. Znači, naravno. I, naravno. Mi imamo gospodare i to je ono što čemu ne sme da se priča i što većina kanala i većina ljudi koji se pojavljaju, što vi kažete, soli pamet, priča neke gluposti, nebitne gluposti. Znate šta, i to razumem. Mi znamo da su ovo sve, jel, ovaj, da tako kažem, direktori, to je poznato kod onih ljudi koji o tome nešto hoće da znaju i to je vrlo dostupno. Dobro, ali u svakom slučaju radi se o tome da gubimo dragoceno vreme, jer odlično ste primetili, nije više ovde problem, ovde je vrhunski ultimativni problem, voda, vazduh. Upravo. To je sada trenutni problem koji Srbiju muči, to što se nama osnovni životni resursi raspodaju i zabranjuju.
da ove budu u posjedu i da budu u korišćenju, znači građanja. Sad je donesen novi zakon o slobodama, da. Slobodama, tako je. Tako da to su opasne stvari. I koliko je ljudi stalo pred skupštinu kao što je pa to ne, nekad radio Nikola Alić. Pa ne, zato što nas zaluđuju, gledajte, ne, zato što nas zaluđuju sa glupavom pričom o nekim vakcinama, izmislili su takozvane bockke, zaluđuju narod da mogu da pričaju o bockama, ne mogu pričati o vakcinama, potpuno je, ne, to je, ne, mislim, to ja ne mogu da verujem da ljudi padaju na koje kakve gluposti. Znači, bavimo se nebitnim stvarima i vi to ne možete objasniti većini ljudi. Zato što oni smatraju da je, recimo, taj problem najveći problem. Ne, čovjek koji žele se vakcinisati, on će se vakcinisati. Žele se iz raznoraznih razloga, ne ulazim u to. Znate šta, tu se priča o raznim oblicima prinude i tako dalje. Mislim, to je smešno. Nema prinude, gledajte. To je osnovno, ja, mi to na kanalu pričamo već 2 godine. I mnogo je, znam, ja vas pratim. Mnogo emisija je potrošeno, radi se o ovome. Ljudi žele da budu robovi. Imate jedan deo ljudi koji žele da budu robovi i da budu sluge, drugi ne žele. I to je prosta stvar. Vi ne možete roba od roba načiniti gospodara. Onaj ko želi da robuje, on će uvek da robuje, šta god vi njemu rekli, šta god vi uradili, on će da se pravi pametan, njemu je dovoljno da mu se dozira određena količina informacija, preko toga on ne sme da zna. On ne može da usvoji, on ne može da shvati. Oprostite, izvinite, taj nivo svesti, odnosno, govorimo o Srbima koji imaju taj kvantni um, jel? A manite me kvantni um, koji su vrlo promisljivi narod. Pitanje, da li taj kvantni um, neko, nije bitno da li imate kvantni um, bitno je zašto ga koristite. Da li ga koristite da budete nekome sluga ili ga koristite da budete gospodar na svojoj zemlji? E, vidite, ja sam slobodni umetnik, kako bi se to reklo, i ja sam bukvalno rečeno gomilu svog vremena potrošila, upravo potrošila, pogrešan izraz. Ja smatram da sam ga investirala upravo učestvujući i podržavajući upravo sve ovo što se ticalo, ajde da je nazovem borbe za upravo opstanak Srbina na svojoj teritoriji bez Rio Tinta, bez svega ovoga što nam se servira i bez porobljavanja. To jeste moj osnovni, da tako kažem, negde valjda i ljudski zadatak svakog od nas. Da li se postavlja pitanje, ali da mi ne širimo temu. U svakom slučaju, vi ste, kako da kažem, obavestili javnost jednostavno šta se događa 24. jula, sada u subotu, širom Evrope. Ja bih samo dodao, malo sam kontaktirao neke ljude, protesti su i danas. Protesti su širom Evrope. Granice ne, protesti širom Evrope i širom sveta su svakog dana. Tako je. Granice se zatvaraju. To je ono što ljudi mogu. Dobar deo evropskih granica su interno zatvorene. Neke od policije, neke od protestanata. Znači, to se sad u ovom trenutku, dok mi pričamo, događa se u centru Evropi. To se ne zna se o tome, jer opet vi ste u pravu, ti lideri ili kako da kažem tribuni ili oni koji na sebi uzimaju da obaveštavaju, koji ljudi gledaju kao neko ko će da ih obavesti, zapravo se bave opet nekim glupavim temama, zaluđuju, ali dobro, to je prosto pitanje. Ovo je svetski dan kretanja u slobodu, upravo nije samo pitanje vakcinacije, devakcinacije, mislim, i to je pogrešno. Oni ga zovu hodom u slobodu, jedan, u stvari celo čovečanstvo kao jedan. Znači, mi se moramo zauzeti za svoj opstanak. Znate šta, ja se slažem sa vama, da, ali hajde ovako, naše je da sada mi obavestimo. Ono što i svet zna i što znaju oni koji sve to razmišljaju, bez Srbije to neće moći da se prođe. Naravno. Energetski gledano, ključevi cele priče su negde u Srbiji i jednim delom. Znači, bez nas to neće moći da prođe. U svakom slučaju, poruka svim našim slušalcima, razmišljajte svojom glavom, nemojte usvajati koje kakve gluposti sa kojom se zasipaju i sa mainstream i sa alternativnih medija, razmišljajte logično, što vi kažete, koristite taj famozni kvanti um, barem onaj koga ima, ako želite da budete roblje i želite da robujete, ne znam, novom svjetskom poretku, kako god se on zvao. Ne bitno je kako se zove, bitno je što mi radimo s tim, bitno je kako mi zapravo podržavamo jedne druge i kako mi zapravo ujedinjeni treba da odbranimo ono što imamo i ono što je naše. Znači ono što pripada ovoj zemlji i ovom narodu. Ali barem, nevezano za korporacije i za njihove ispostave. Barem oni koji to žele da uredite, budite realni, pogledajte. Ja želim.
Ja želim, ja to radim stalno. Želi koliko ljudi ne želi. Sami ste spomenuli jedan dobar deo i otišao na odmore, cena toga je bilo da se prihvate određene uslove. Tako je. Su prihvatili zarad nekih poslova od 200-300 evra da ih gazde uslovljavaju da moraju da prime ovo ili ono. To je nešto drugo. To je prosto želja, želja i sve se opravdava time ja ću umreti od gladi. Pa neću, u Srbiji niko nije... Naravno, niko nikad nije umra ako hoće da radi. Ali je to sad samo pitanje izbora. U svakom slučaju, hvala vama, bit ćemo na vezi, pozivamo ljude da eto se osveste, ništa drugo, mi ne možemo sada, nismo organizatori, ne bavimo se time, mi smo samo prenali informaciju, znači 24. jula veliki protesti širom Evrope, globalni protesti, jednostavno zapitajte se zašto vas niko u Srbiji ne vodi u te proteste. I zašto vas niko nije obavestio, samo mogu za kraj da kažem još jednu stvar, sam jako dugo živela vani. Mogu samo da kažem, Srbine, pogledaj dom svoj Srbine i shvati da nema ni lepšeg, ni svetijeg, ni boljeg od ovoga gde mi živimo. I hajde da to sačuvamo. Jer ovo smo pozajmili od svoje dece, šta ćemo im ostaviti?